sezonu i za Tvetiga. Za sezonu? Aha. Ovo je za Tigar, ovo je sezonu. Ne, ne. Ovo je znači za... To je završeno između Tigra i Gekona. Mislio sam da su svi ovde. Ne, ne. Dobro. To ste vi samo ove donali? Da. Ne, ne, to je Tigar spremio. Tigar je spremio. A vaše? Ja sam donala za zonu. Aha, to imam i ja, ali vaše je već prezentirano. Jeste. Ajde, može, da. Gde? Ovo je već urađeno. E pa evo ja sam to sve ono pripremio. Možda je tako bolje da uradimo. Da, jer ovde je sve unešeno, a onda vidimo, vi ćete ponesete pa da... Dok se dogovaramo. Evo, regionalna komora za gospodina Vuganovića. Šta vi posle toga? Pošto smo mi sve ovo za... Ovo te... Ja ću popisati u ime. To je koma. To su samo još vaše dozvore. Da. Da, da. Naravno, tri. Tako. Jer komora popisuje u ime asocijacije. Tako je. Slično. Sad je red da se rukujemo. Neka ovo bude novogodišnja saradnja. Evo mi je. Čestitam. Čestitam.